stvari biti ovde vama predstavljeno i čućete ko šta priča, ko je šta video, ko je video koga Mensur gleda dok se ljubi s Milicom. To ćemo sve da... To je tako, sad idemo na tu priču. Šta ćemo drugo raditi? Pa šta, ništa. Ok, mene sad zanima, Mina, sad moram da se vratim na ovo... Ja i da sam se ljubio s nekom djevojkom pored Milice, mi se odvojiti nećemo. Tako je. Čekaj. Tačno. Mina, rekla si da je Aleks pozdravio njen oženjen dečko na polju. Bivši. I rekao da jedva čeka da izađu da imaju trojku. Ne, da se družu u troje. Pa, dobro, izvini. U klubu Narodnjaka, da, smo se sreli. Veš ko je još bio sa mnom iz zadruge. Bila Žana... Znači, njoj Dejan nije prvi oženjen. Ja sam razveden, molim te mi, Ivane. Ja sam se razveo kod Kante vamo. I samo je pozdravio. Mislim da to više bilo ironično. Wow. Dobro, ti si to prenela. Znate što je meni fascinantno? Aleks, ona je to prenela kao da je tebe taj stvarno pozdravio. Kao, ulaziš u ta, pozdravim Dejana puno. E, ljubi ga vrat, možda za njega. Zašto bio više popio i... Kao poruka da je, kapiraš? Prenela si to kao poruku. Pa znaš kako, Milane, meni je stvarno preko glave više bilo kakvih priča. Šta se Mina ostavila na tebe? Nemam pojma. Ona misli da sam ja bila sa njenim dečkom, ja nisam bila sa njenim dečkom. Ovo Mina što radi, ja znam, to je radila i prošle godine, kada je ulazila i pričala kako sam ovdje radila kao striptizeta, šta ti ja znam. Ti smotala ko sajla, baš ti biti striptizeta. I tako, ne, nemam pojma ni da igram, ni bilo šta. To je prva stvar. Pa jeste, realno. Ona kolo jedva naučila onaj kenaz. Tako da je stvarno meni tih priča više preko glave. Te oženjen, te prostitutka, te ovo, te ono. Kogod da me pozdravio, evo pozdravljam i ja njega, meni je stvarno ovo više smešno. Stari, je li taj zajednički oženjen? Kako zajednički je ovo bilo sa njenim dečkom? Zajednički je svači, to je momak. Ja, nije... Ne, ovaj dečko s kojim je bila pred ulazak u zadrugu, on je oženjen. Pred ulazak sada u zadrugu? Ne. On nije oženjen i ti njega ne poznaješ, ti ne znaš ni ko je on. Ti ne znaš ni ko je on. Ti ne znaš ni ko je on. Evo, Karić zna o kome se radi, tako da su to totalne gluposti i totalne budalaštine. Meni je stvarno ovo presmešno. Ja ne znam, Milane, dokad? I sezone u sezonu, kad god uđem, stalno neke priče. Dobro, ali ti, Mina, me se čini ste bile u dobrim odnosima. Sjećam se da si njoj prva poverila sve što ti se to izdešavalo loše u životu. Kad ste plakale tu u krevetu. Pa, čak u jednom momentu ste bile BFF ovde. Otkud sad odjednom da se Mina tako krenula prema tebi? Dovoliko ljudi, čekajte bre! Pa rekla sam, evo, ona smatra da sam ja bila... Ona Milicu ni ne pljuje, koliko tebe pljuje? Pa da. Mina. Možda mi prolazi i kroz glavu to kada sam ja ušla i kada sam rekla da mi je Mensur simpatičan, da mi se dopada njegov stav i karakter. I to mi prolazi kroz glavu. Nemam pojma gde sam ja imala neku drugu sliku o njemu dok se nismo ovde posveđali na stranu. Sada i Mensur je nebitan tu. I to mi prolazi kroz glavu. Vidi, Milane, ja i tekako znam šta radim u svom životu, znam sa kim sam, znam... I to je kako bi znala da je neko oženjen, znači to ne može da se sakrije, pogotovo u Beogradu, pogotovo što je taj dečko... Čiji me ne zove naslavu, znam da... Pogotovo što je taj dečko neko ko je dosta poznat u gradu, tako da su to totalne budalaštine, trojke, četvorke, petorke... A šta s kim misle trojku? On, Deki i Aleks ili on i njegova žena i Aleks? To već ne znam, nisam ga pitao. Ja bih ga pitao, pa dobro. Ne možemo ofrlje prenositi poruke. Da. Iz kafane. Ja bih rekao, hoćeš Dekijem i sa Aleks ili tvoja žena i Aleks? Ili njih troje. Ili možda da. Ko zna šta je tu bilo? Tako da, to je totalna budalaština. Ja, Milane, meni je, rekla sam, i prošle godine se ovo isto desilo kada je Mina ušla, kad sam ja bila sa Filipom u vezi, ona je došla ovde i pričala neke budalaštine koje nemaju veze sa istinom. Meni je samo krivo jer sam ja nju smatrala drugaricom i ona je dozvolila da taj njen bivši dečko ili ne znam da li je sada dečko napuni njoj glavu da sam ja bila sa njim i da ona radi ovakve stvari sada.
To je meni najžalije od svega. To šta će da se priča, da li sam ovo, da li sam ono, da li sam bila s onim, s onim. Znaš kako, ja sam više oguglala na sve to. Mine, li imaš dokaze za to da je rekla tom tvom dečku, bivšem, ne znam da li sam ispala fair prema Mini? Imam te poruke. Posle seksa. Ja sve poruke moguće sa svim Milanovićima, sa kim prebacala u svoj telefon i ja sve to imam. Znaš kako, Milane, ovako. Kao što znaš i za jednu i za drugu. Meni je drago da ovde ljudi ulaze da bi mene kanalili, a imaju mnogo veće probleme u životu, no nebitno. Ja sam se upoznala sa njenim bivšim dečkom. Ona tada nije ni bila u vezi sa njim. Sedeli smo Ša, evo Ša može da potvrdi, on je bio tu. Ša, Anđela, ja, jel bio još neko? Žana je bila. Žana je došla posle sa Minom, mene je Mina zvala. Revidela je sliku, stani. Ne, tad smo sedeli, ja posle... Ne, ona kaže da sam ja bila sa njim. Ne, kaže da je bila, ali da je Alex rekla, ne znam da li sam ispala fair prema Mini. Ne, rekla, nisam ispala fair prema Mini. Eto, ja sam pisanje, ne znam posle šta. Tako da sam ja tog dečka samo tada videla, ona je došla, tu sedeli smo svi zajedno, ja sam baš kukala. Je bilo posle to? Samo sekund da završim ja, pa ćeš ti posle reći šta imaš. A ti si baš kukala za tog dečka s kojim si bila. Ja sam kukala u vezi neke situacije koja mi se dešavala i taj njen bivši dečko je meni posle pisao na Instagramu, ajde da izađemo vamo, ajde da izađemo tamo, ajde ovo, ajde ono. Nemam pojma, ja sam rekla stvarno ne mogu i nisam. Ja sam pričala nisam dobro psihički, nisam okej, loše sam, jer sam imala probleme u vezi. Ja sa tim njenim dečkom nikada ga više nisam srela, nikad bukvalno u životu nakon toga. Ja ne kapiram poentu, evo, setila sam se, Ana mi je rekla, je Luka, da, zove se Luka, znači nisam znala ni kako se zove taj dečko. E, ja ću to da znam, ja ću to da znam kad izađem za dvije sekunde. Pa ne lipši magar, kad izađem voli me kurac, kim su se jebali. Zbog mene, ja. Vrlo sam se potreso, daj ovde tam drljaj dok mi izađem. Tako da, jesam, nisam, da boli me kurac. Šta god da radi, to su budalaštine. Taj moj bivši dečko s kojim sam ja bila, znam da se nikada ne bi bavio ovakvim stvarima, da nešto tako izmišlja, pritom što dečko nije oženjen. Ja spominjem ime. Je možete kažiti ime tog muškarca? Da, da. Ti prva la prdaš tu. Ne gledao sad nas, on je pa fan. Prvo, ni ne ide da se on spominje ovde, ako ćemo... Nema. Ne, ako ćemo realno, ni ne ide da se on spominje ovde. Ja sam ovde rekla najgore stvari. Bare prečina. Ne bih komentarisala zaista kako je. Kolaj to. Ali, ja sam ovde rekla o sebi najgore stvari, pa su me ljudi zavolili takvu kakva jesam. Bila najgora, bila najbolja, bila u pravu ili ne. Što bi mi bio problem da kažem? Ali ja ne znam šta je ljudima čudno što ti, što te opasne face i ti ljudi koji su onako stašli se, šetaju sve te ribe naše iz realitija. Pa kako kad su najlepše i kad su popularne? Naravno će muvati sutra Sandru, Minu, Alex, Milicu, Sanicu, Deniz, Irmu, vidim ime što se namješta, Mimu. Znaš kako, Milane? E, a Mima ovako. Ariću! I sve ovo što se dešava sad, ja ne mogu da gledam. Nešto! Stanite. I sve ovo sad što se dešava, ovo što se puni glava, verovatno da bi ja raskinula sa Dejanom. Ne znam ko te to ono govorio da radiš. Koliko će moći da poremeti tebe i Dejan ovo? Iskreno, meni ne bi bilo pravo da neko uđe da priča takve stvari, neke grozote o njemu i tako dalje. Ali, prosto, nadam se da je on svestan. On je sve grozote pokazati. Nadam se da je on svestan toga. Da ja njega volim, da sam se ja zaljubila u njega i da mene ne interesuje niko i to je to. Sad i ovo slanje u izolaciju i tako dalje, mislim da je to jako ružno sa njega strane. Ali opet, ja ću reći jedno, to govori o ljudima kakvi su oni, a govori o meni kakva sam ja. Ja ću svojim delima pokazati kakva sam, ostali nek pokazuju sebe kao što su pokazivali godinama unazad. Dejane, ti si rekao da ozbiljno možete poremeti kako nju neko dira. Pa da. Ja to ne volim. Ja ne podnosim ova kvarna. Rekao si, okej, svaka kritika, opala, sve normalno. Ali ovo hinjsko što bi Irma, naša drago koleginica iz Reality, je rekla te hinjske stvari, to su stvarno podle. Čekajte, ljudi! Ja razumem, verovatno sad gledajući Aleksandru s polja, vidi se možda kod nje isto okreće kolo sreće. Pa možda onom drugo smeta, znaš, ne može svakom kolo sreće se okreće. Pa moramo nekog da ukanalimo. Ajde da jednoj od nas
se okrene kolo sreće, da druga ostane onako na mestu na kom ili da bude još u goroj poziciji. Pa onda tu drugu osobu u kanalima, ovog puta Aleksandar. Mislim da mnogih stvari moglo se izbjegne, s obzirom na to bili su napolju dobre, bio taj spot se snimao, bla, bla, bla. Onda odjednom sad u izolaciju... Možda to teo reći, Kevez i Aleks bilo u minimum spot. Onda odjednom u izolaciju, znaš, sve nešto čudno. Sve nešto onako sa strane, ono, znaš, ono, iz ugla, udaranje iz ugla. Ali dobro, svako ima pravo da se služi sa stvarima kakvim hoće. Jel misliš da mi ne igra na kvarno? Da. Čekajte, ljudi! Ma da mene to ne može da poremeti, ne znam ko da me pozdravi iz Beograda ili ko da kaže bilo šta, mene to niti interesuje, niti se ja tu mešam. Ja kažem, kad izađem, dostupan sam svakome. Svako ko hoće, znači gde sam, kad sam, šta radim, kako se krećem, bit ću online i bit ću nešto. Pritom, taj moj bivši dečko se ne bi nikada bavio realitijem, niti... Prišao mini. Ne, ne, ne. Da nešto kaže unutra. Nikad ovako nešto ne bi uradio, niti bi... Da, ali, mislim, ja i sa Aleksandrom kad izađem napolje. Aleksandra će moći da ide do WC-a. Jer ja neću imati, neće, mislim, pasti na tom nekom testu i da ja sad, da ona kad ode do WC-a, da to može da bude gangbang u WC-u. Znači, ja to kako ko živi, kako ko sebe predstavlja, kako ko određene stvari radi, neka radi. Nisu svi ko ta osoba. Pazi, tebi se sad okrenulo kolo sreća, ajmo druge da ukanalimo. A do malo pre nisi smela da budeš puštena do WC-a i morala si da kaže da te boli stomak i da ti procurelo. Da bi otišao do WC-a na Slavinu, da sumiješ. Kod to, taj što je? Pa tamo, da, negde. Tako da... Kod mene? Taj tvoj što je Minu. A, da. Da. To kad je zvao da dođe da se vidi, da ona nije mogla mene. Pa da. Pa izkobeljala se nekako. Pa ja. Otišao da sumije. Jel otišao, šta misliš? Pa kažu da je otišao. Kaže on, zapravo ja možda griješim. Nisam smjela kod da sam bila na povodcu, druži, nisam smjela da se promeni. Tako da, Milane, šta ja više? Ljudi, dvoje, dvoje. Milane, šta ja više komentarišem? Ono, this is the end. Tačka. Mićo! Svi se jebu. Kakve su i to veze da ne smeju WC da odu, e? Ako hoćete showbiz, moram se kazati. Nisi ni ti smela. To je interesantno za medije. Ako oni hoće budu zvezda, da što će da... Okopavate baš onda. To nikad nije jasno. Evo, zaradate sreće. Hoćete da budete zvezdima, co jebete s kim vam se kaže. Normalno. I što jebete, ko će da zvijem, to je fantečnije za showbiz. U showbiz svetu. Pa ja. Šta? Evo! Pa neš biti zvezda. Evo, gospodin vozi, evo! Gospodin vozi, a u tome bio kondukter. U Švedu sam i jedan postao popularni. Jebe i popularan, prca i popularan čovek. I to u pola sedam popodne. Šta hoćeš, bre? Poslo jebaš prestretač. Jebo se gledaj. A vi kao... Ka ja napolju, jebaš prestretač. I nemojte se stiditi vaši prošli vezani biš nikad u životu, to je vaš život. Nikad u životu. Veza, ponosna sa šta je problem. Naravno. Ti kažeš, da, ponosna sa šta je problem. Pa nije, Miću, pa ne mogu da kažem da... Nije sam reći, treba se uzakem. I jedna showbiz zvezda koja se predstavlja ko Bevaljka, dok nije izžarala pizdu, nije bila interesantna. Pa ne bi ja. Ali, na primjer, samo da kažem, drago mi je što Aleksandra sad, eto je kunat informacija, može da ospe po tom koje verovatno uzrati. Ali eto, opet čisto da se zna, da ne ubacuje ga Aleksandra u problem. Ne stavlja ga Aleksandra pod lupu javnosti i komentarisanje, nego Mina. Kogod velika da taj. Prijateljica, da li on rekao ili ne, da li on baja ili nije baja, da li ima ključ od BV-a, ono, ko ti je tata, ko ti je tata, ko ti plaća zlato oko vrata. Nije bitno, ali bitno je da se zna ko koga gura u problem. Tako da Aleksandra će uvek da ćuti kogod da je koga spomene, iz Beograda, iz male Moštanice, iz ne znam odakle, ti ljude ne spominješ, svako ko spomene neko odgovara za te osobe. Tako da Aleksandra ti prećutiš. Hvala, lepo, doviđenja, prijatno. A ako nekom tom smeta, ima s kim treba se rešava. Ovo ti javni savet sad za nju, tako? Okej, ajde još nešto ljudi da prokomentarišemo.